Nepravedno sam prebacila haul na Instagram, odnosno novu kupovinu. Nekako mi je u posljednje vreme najlakše da predstavim tamo, nekako je instant, jel? I za vas brže, posebno kada su neke akcije, pa eto, tamo vam spomenem dok još uvek bude aktuelno. Međutim, danas ću vam pokazati neke proizvode koje nisam tamo pokazivala, a kupljeni su skoro. Dosta sam kupovala, ali sam većinu proizvoda već počela da koristim, a znate da takve ne stavljam u haul videe. O mojoj ljubavi prema mašnama, raznim maramama za kosu sam vam pričala i ovde, a i na Instagramu. Najčešće ih kupujem u H&M-u, kvalitet jeste super, jeste jača cena u odnosu na nešto drugo što ću vam danas pokazati, ali eto, ukoliko vas mrzi da čekate ili da istražujete, onda je H&M uvek dobar izbor. Dugo nisam naručivala i nisam znala kako da se vratim kupovini sa tog sajta i onda sam odlučila da naručim nešto jeftino i nešto eto što mi je slatko, sviđa mi se i što bi svakako kupila i ovde za mnogo veći novac. Prve dve stvari koje sam naručila jesu marame koje imaju onu žicu u sebi i one su često nekvalitetno, odnosno ova žica ispadne, propadne, probuše ovaj materijal. Međutim, ove dve koje sam ja naručila su stvarno za sada super i deluju mi kvalitetno. Ova prva crna je kvalitetnija od ove druge koju ću vam pokazati. Plišan je materijal, dovoljno onako čvrsta da ne spada, a opet nije prečvrsto. Ne morate da stegnete mnogo čvrsto pa da vas boli glava i slično, što se meni stalno dešava sa ovakvim stvarima. Baš sam zadovoljna ovom kupovinom. I druga jeste ova crvena sa tufnicama. Lepe su jedna i druga, s tim što je, kao što rekoh, ova kvalitetnija. Stavljala sam vam slike na Instagramu i ukoliko ih pronađem stavit ću vam i ovde da vidite od kog selera sam naručila, koji je eto siguran za to. Sve mi je brzo stiglo relativno, za nekih 20 dana do mesec dana. Sljedeća stvar koju sam naručila jeste nešto što eto mogu da koristim i kada mi je kosa u dobrom stanju i kada nije, i kada želim samo eto da je vežem. U pitanju je ova mašna koja je preslatka. M što je boja prelepa, ima ove tufnice koje ja obožavam, jel? I ova marama je super, super je onako i materijala, verovatno će brzo da se pohapa, već je krenula da se blago ćeba, ali stvarno ne zameram jer je ovo sve ispod 100 dinara uglavnom. Može ova marama i da se veže ovako u neku mašnicu, na primjer. Ovim sam prilično zadovoljna, imate razne boje, razne dizajne, kao što rekoh stavit ću vam slike, nadam se da ću naći sve. I ovo je onako prilično jednostavno, ali opet drugačije u smislu materijala, ovako više je naborano, pa i rep malo deluje bujnije, odnosno ovaj materijal ga podigne. Što se tiče ovih steznika koji su unutra, odnosno lastriža, nisu možda najkvalitetniji naravno, ali kod svih ovih stvari taj lastriž jeste nešto isto, odnosno jači je i hoće onako malo da bude grublji prema kosi, ali što se tiče materijala sasvim je ok, nije mi kidao, čupao kosu i ova boja je super. Takođe i u ovoj varijanti imate razne boje i razne dizajne. I posljednja stvar koja je naručena u toj porudžbini jeste ova i prilično mi iznenadila. I što se tiče materijala i izrade, očekivala sam nešto manje kvaliteta, veća je od negde standardnih veličina, ne znam da li možete da vidite u odnosu na moju šaku, a ono što mi se posebno dopalo jeste što je ovaj deo onako zakrivljen, nekako lepo naleže i ne odskače nekako od glave. U svakom slučaju možda sam sa ovim najzadovoljnija, takođe je bilo nešto oko $1 i prilično i slatko i lepo izgleda i eto može da upotpuni celokupan izgled. Sad hoću da vam pokažem neke nove koje imam iz H&M-a, pa tamo neto da zajedno uporedimo kvalitet. Jednu koju ste sigurno vidjeli ukoliko ste bili pažljivi jeste ova roza i ona je onako satenska i prilično mi dugo traje, stvarno što se tiče kvaliteta ovih jeste mnogo dobar. One mogu ovako da se urolaju, da se sklope, a mogu da se nosi i oko vrata kao dodatak u tom smislu. I što se tiče kvaliteta ovih, stvarno eto ne mogu da priđu ovim sa AliExpressa, doduše ja nisam naručivala sa AliExpressa nešto slično ovom materijalu i sve iz H&M-a su negde blizu 1000 dinara, u zavisnosti od veličine i od materijala budu tu 700-800. Druga istog dizajna kao ova roze jeste ova crna i ovo je kupila mama na nekom sniženju i kada bude to sniženje kod njih uglavnom novogodišnje, onda budu i po 2-3 evra u zavisnosti od
prodavnice grada, kod nas se retko dešava takvo sniženje. Baš su lepe i eto, kao što rekoh, ne mogu da kažem da ove uopšte ne vrede u odnosu na novac, da je bolje naručiti sve sa AliExpressa, sve ima svoje na kraju. Također neki silenkasti materijal, ovu imam i u crnoj boji, ne znam trenutno gde je, ali eto, ako uporedim sa ovom, negde je sličan model. Naravno, ova je drugačiji materijal, ova sa AliExpressa, pa ne mogu da upoređujem dve stvari koje su totalno drugačije u tom smislu, ali što se tiče kvaliteta izrade, negde mogu da kažem da su ove slične. I posljednje dve koje su također iz H&M-a i ove su bile u setu i još uvek ih ima i mislim da im je to negde u standardnoj ponudi. To su ove koje su tanke i baš su predviđene za kosu. Naravno da ih možete nositi i oko vrata, iako su tanke, mogu da prođu i za to. Demonstracija pokazuje. Kao što rekoh, evo, na primjer, ove su slične kao ovaj materijal i negde mi sad mogu da kažem jeste ista ili slična stvar. Bižuteriju ne kupujem već par godina i to je, mislim, jedna od boljih odluka koju sam donela. Em što mi smeta, em što mi brzo propadne i nekako mi je stvarno besmislena kupovina. Druga velika stvar jeste što meni smeta bižuterija. Uglavnom mi pocrne uši ili gde god da je, na kom god delu tela da ih nosim. Međutim, Anđelija je posljednji put naručivala neke za nju, na kraju naručila i za mene, rekao ajde da probam, nema veze, i čim sam stavila jedan par, odmah su mi pocrnile uši, odnosno ove rupice, i ja sam je pitala da li se i njoj to isto desilo. Mislila sam da je isključivo do njih problem, međutim Anđelija kaže da se njoj to ne dešava. U svakom slučaju, ukoliko eto nemate problem sa bižuterijom, ovo je sjajna stvar za naručiti sa AliExpressa. Ovaj set minđuša otprilike košta manje od $1, što je negde 100 dinara, a imate, sad ćemo da vidimo, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 para minđuša i stvarno su lepe. Eto, žao mi je što mi ne odgovaraju, bar je za to neko kratko nošenje. Probat ću još neke. Nedavno je u Delta Cityu bilo 20% na ceo asortiman i hoću da vam snimim ovaj video, odnosno da ubacim ove proizvode sada, zato što mislim da će vam eto pomoći tokom decembra, pošto će sigurno biti još sniženja tog tipa. Ja sam se premišljala kada sam otišla tamo, htjela sam svašta nešto, međutim nisam imala vremena da razmišljam. Na kraju sam uzela ovo što mi dugo stoji na wish listi i znala sam da eto neću pogrešiti. Prva stvar koju sam kupila jeste Becca Glow on the Go set highlightera. Stvarno mi nije bio potreban highlighter u ogromnoj, odnosno u standardnoj gramaži i baš sam je rekla, ukoliko niste šminker, mislim da vam ništa više i veće od ovoga ne treba. Dakle, u ovom setu se dobijaju dva highlightera i oba su u mini varijanti, što je meni super. Em što znam da ću ih koristiti i potrošiti na kraju. Highlighter u onoj standardnoj, odnosno u full pakovanju, bih potrošila stvarno do kraja života. A druga stvar jeste što su stvarno pogodni za putovanja, što je super. Dakle, izgledaju ovako. Prilično je malo kada pogledate ovako. Ima, ja mislim, 3,5 grama, ukoliko se sećam dobro. Ne, ovo ima 2,4. I ima i ogledalce. Nisam ih isprobala, ne znam koliko, ali za ove stvari je stvarno dovoljno da vidite na prvu da li vam se sviđa ili ne i za sada su stvarno odlični. Ovaj presovan je toliko buterast i prelep i prelepo se nanosi i nijansa je stvarno prelepa. Od ovog nisam ništa pretjerano očekivala jer sam set kupila prvenstveno zbog ovog. Međutim, ovaj tečni highlighter je stvarno nešto što obećava. Probala sam ga samo jednom, međutim i tada kada sam ga probala mi se mnogo dopao. Daje onako lep, mokar i sjajan izgled i mislim da je ovo nešto što će biti super za leto kada se eto fura malo taj bronzani, sjajan izgled. Što se tiče eto i jedne i druge stvari, mislim da je prilično isplatljivo. Neću vam govoriti cene u videu, stavit ću vam sve u opisu videa i tačan naziv proizvoda i cene, zato što se za većinu proizvoda ne sjećam, iako mi je to jača strana. Neke stvari sam kupovala sa svih strana i onda sam usput zaboravila. Ali za ovaj set eto mogu da kažem da je prilično isplatljiv za tu cenu. Što se tiče ovih mini pakovanja, konkretno ovog highlightera, imate ih u svim nijansama, imate da kupite zasebno samo ovo, a ne set sa tečnim highlighterom, međutim ja mislim da je isplatljivije kupiti ovaj set jer se dobije i tečni highlighter za dodatnih 400 dinara. Proizvod koji je također bio dugo na wish listi, samo sam se dvoumila između proizvoda, ali sam znala da će to biti taj brand. U pitanju je Too Faced, ovo je Pitch Perfect ili ti puder za setovanje. Dvoumila sam se između ovog i Born This Way. Znam da su negdje prilično slični,
bar što se tiče tih pohvala. I za jedan i za drugi kažu da su predivni, da su sitno mleveni, da su stvarno odlični za rad. Što se tiče ovog, ja sam kupila u mini pakovanju. Razlog za to je jer nisam znala da li će mi se ovo toliko svidjeti da dam blizu 5000 za full pakovanje. Ovo je oko 2, ali kao što rekao, tačnu cenu ću vam ostaviti u opisu videa i mislim da ovo ima 3,4 grama, da 3,5 i mislim da je sasvim ok, čak i ako se šminkate svaki dan, za svakodnevnu i za samo vašu upotrebu je ovo nešto što će super izgurati i da će eto prilično i trajati. Vidjet ću, eto javit ću vam i na kraju utiske koliko je trajalo, kako se troši, da li se brzo troši. Jedina stvar koja mi je malo onako, što nema nikakvu mrežicu, pa proizvod koji se istiskuje ovdje, kao što možete da vidite, i nema ništa zaštitno preko osim poklopca. Za onih par puta koliko sam ga koristila, mislim da vredi i da su opravdane stvarno sve pohvale na njegov račun. I još jedna stvar koju sam kupila tada u Sephori jeste Lip Stain u broju 23. Ja sam da kupim 01, crvenu onu nijansu, međutim znala sam da ću to koristiti jednom u godinu dana, pa eto kupit ću ga tamo nekad kada iskupujem sve nude nijanse koje želim. Što se tiče ovog, ja sam tek kući shvatila da je on tamniji od one nijanse 40 koju sam vam pokazivala. Ovi karmini su stvarno odlični, ukoliko niste probale do sada, probajte zato što vrede i u decembru često budu sniženi. Čak i ako ne bude te akcije 20% na ceo asortiman, često bude Sephora kao brand sniženi ili konkretno Lip Stainovi. Donela sam i nijansu 40 čisto da vidite koja je razlika u nijansi i mislim da će super biti za kombinovanje, da se kombinuju ova dva i još neki svetliji samo na sredini, tako da to je to što se tiče Sephore. Stvar koja me mnogo zanimala kakva je, eto čekam eto da isprobam i da podelim utiske sa vama. Za sada sam ga probala samo jednom. U pitanju je Yves Saint Laurent lak u nijansi 55 i ovo košta Boga oca i stvarno mi je u odnosu na neke koje ja inače kupujem i volim ovo preskupo, ali eto vidjet ćemo da li vredi i u čemu je razlika. Lak izgleda ovako i samo pakovanje stvarno pokazuje da je reč o nečemu luksuznom. Nijansa je neka prelepa, bronzana, ima raznih šljokica unutra. Inače se skida poklopac i onda imate ovaj crni deo koji je sama četkica. Četkica je super, stvarno, liči na Esi. Što se tiče teksture, eto, isprobat ću malo više da vidim da li se po nečemu ovo skupo čudo razlikuje od svih ostalih lakova. Ja sam sama sebi zamorče, ne treba mi YouTube kanal, ali znate da volim da probam nove stvari i da negde pričam i o skupim i o jeftinim, volim da upoređujem, eto, to mi je valjda u krvi. Druga stvar koju sam kupila jeste Maybelline Carmine i ovo iz kolekcije Matte i kupila sam ga zato što ništa nisam probala iz te kolekcije, a Color Sensational je nešto što mi se mnogo dopalo i jedan od omiljenijih karmina mojih jeste iz te kolekcije, pa sam eto samo htjela da uporedim i da vidim kakvi su. Ovo je nijansa 988 Brown Sugar i tamnija je nijansa dosta. Prelepo miriše kao i oni iz Color Sensational kolekcije. Vidjet ćemo eto kakvo je, mislim da je on super za kombinovanje sa nekim ostalim nude stvarčicama. Probala sam i njega jednom, dva puta, nije težak na usnama, ima onako lepu teksturu, mat je, ali ne naravno kao tečni karmini i mislim eto, deluje mi obećavajuće. Ukoliko ste probali neke nijanse iz ove kolekcije, pišite da vam se sviđaju. Drugi karmin jeste plod jedne saradnje koji sam se ja mnogo radovala i baš sam i eto srećna što je ovo stiglo kod nas. U pitanju je kolaboracija ili ti saradnja između L'Oreala i Karl Lagerfelda i baš je super bilo inspirativno da slušamo jel o tome na Lili eventu. Super neke stvarčice se nalaze u kolekciji, ima od eyelinera, palete za oči, maskare, highlighter koji izgleda prelepo, osim highlightera ruževi za usne i ne znam da li sam još nešto propustila. Pakovanja su prelepa što me to ne iznenađuje. U svakom slučaju ja sam dobila crvenu nijansu, ovo je provokativ, ima i neke nude i ljubičaste i mislim eto da je lepa kolekcija, odnosno saradnja u smislu da svako može da nađe nešto za sebe i pritom su i cene sasvim ok u odnosu na tu saradnju. Dakle, ruž izgleda ovako, gore na poklopcu se nalazi njegov lik. Tekstura je sjajna i kremasta, deluju kao nešto što je prilično nosivo, bar eto što se tiče teksture i što se tiče i ruževa, sigurno ću se vratiti po neki nude dok se eto sve ne rasproda. Kao što rekao, prilično lepa kampanja koja je to donela lepe proizvode. Proizvod koji sam ja kupila jer obećava
Hollywood talas i ne znam nija kakva čuda. U pitanju je L'Oreal Professional, ovo je Hollywood Waves ili ti tečni art ili ti pena koja treba da definiše talase, da definiše lokne. U mnogim videima ćete ovo vidjeti kao sredstvo koje obećava čuda i samo pravi lokne i nemojte da vas to zavarava, to jest da vas zavara, kao što sam ja na prvo očekivala da ću staviti samo ovo i dobiti ne znam nijakakve talase. Ovo je više predviđeno kao dodatak uz stilizovanje, dakle ukoliko pravite neke talase presom ili figarom, da ovo samo doprinese lepšem izgledu tome, da ih lepo drži. Ja sam probala jednom i taj put sam koristila samo ovo, dakle nisam tretirala kosu i stilizovala nekim drugim aparatima i stvarima. I stvarno da onako neke lepe talase, lepo definiše kosu, hoće malo da je ukruti ukoliko stavite višak proizvoda i ukoliko pustite kosu da se sama osuši kao što oni kažu da treba. Eto, isprobat ću u nekim raznim varijantama i sa nekim drugim raznim proizvodima i stilizatorima, pa ćemo vidjeti da li ovo radi. Sljedeća stvar je kupljena zbog jedne stvari koju sam ja također koristila od L'Oreala. U pitanju je Pro-Keratin, o kom sam pričala nekoliko puta i stavit ću vam link u opisu videa. Taj proizvod me stvarno onako iznenadio i oduševio i uživala sam koristeći ga i stvarno je nešto što onako da razliku i pravi razliku kada se koristi. I ja sam povučena tim iskustvom naručila još jedan proizvod tog tipa. Dakle, deklariše se kao balzam za suvu i oštećenu kosu, ima kokosovo ulje u sastavu što oni naglašavaju još na bočici. U svakom slučaju polažem nade i u ovo i verujem, eto, i nadam se da će mi odgovarati kao i ono njihovo prethodno. Sljedeća stvar je kupljena zato što mi je bila potpuno nejasna i dalje mi je nejasna, nijednom nisam probala ovaj proizvod i očekujem da mi pišete utiske ukoliko ste koristile ovo čudo. U pitanju je Kerastase i ovo je iz Resistance kolekcije. Ovo je proizvod koji se deklariše kao kupka za kosu i koliko sam ja čitala i po uputstvu i negde na internetu po raznim recenzijama, ovo je proizvod koji nije šampon, a nije ni nešto drugo, nego kupka koja se koristi nakon šamponiranja, koliko sam ja shvatila, ali moram eto još detaljno da istražim. U svakom slučaju ovo treba da zaštiti kosu od svih spoljašnjih uticaja, pa čak i od šamponiranja i od pranja kose. Baš me zanima eto kako radi i da li radi, pa ću vam javljati dodatne i naknadne utiske. I sljedeći proizvod je kupljen zbog prethodnog kupljenog proizvoda koji mi se mnogo dopao i koji mi je ovdje, koji ću vam pokazati i koji će se naći uskoro u favoritima. Ovo je Kerastase Sense Declat iz Aura Botanica linije ili ti kolekcije i ovo je kombinacija raznih ulja. Ovo koristim već neko vreme intenzivno, pa ću uskoro pričati o njemu i on je zaslužan što sam kupila ovaj proizvod. A u pitanju je Kerastase, ovo je iz kolekcije Soleil i ovo je zaštitni sprej za kosu od sunca. Dakle, predviđen je više za plažu i kaže da je fina, lagana difuzija, da se koristi pre nego kosu izlažete suncu. Iako nam je leto daleko, svakako je to planiram da ovo koristim u međuvremenu do leta, da vidim da li štiti kosu generalno od spoljašnjih uticaja, ali svakako ću ga sačuvati za leto. Deluje kao nešto što obećava i kao nešto što je neophodno za plažu i za tu zaštitu od sunca. I posljednja kolekcija koja mi je skoro stigla i koja je nešto što me stvarno iznenadilo. U pitanju je veoma zdrava krema brand iz Lilija. Ja sam ranije koristila neke njihove kremice i skoro nisam kupila nešto, posebno ne za lice. I stvarno sam bila odlučna da probam. Htjela sam da vidim da li može nešto u tom nižem cenovnom rangu da se nađe, da bude dobro, a da ne naškodi masnoj mešovitoj koži, pa i problematičnoj, kakvu ja imam. I ja sam krenula sa testiranjem ove light verzije. Dakle, nisam spomenula, u pitanju je njihova nova kolekcija koja stvarno ima onako pažljiviji sastav od svih ostalih, posebno tih drogerijskih. Cela kolekcija je predviđena osjetljivoj koži. Što se tiče kremica, postoji Rich i light varijanta. Ja sam probala light, nisam smjela odmah da krenem sa Rich i za sada mogu da kažem da je ovo stvarno nešto što mi iznenadilo. Super hidratacija, ima blagu i nemasnu teksturu, to oni obećavaju i stvarno je i takva krema. Za sada mi ništa nije izazvala, pažljivo je onako koristim, postepeno sam je uvela u rutinu jer sam eto bila malo skeptična, ali mogu da kažem da je stvarno nešto što mi za sada izuzetno prija. Ova Rich varijanta ima super sastav, mogu da vam kažem za tu cenu, a cena je negde oko 500 dinara.
Ima i shea butter i jojoba ulje i mislim da bi ovo više prijelo osobama sa normalnom suvom kožom. Posebno eto sada kada je hladnije, odlična i za zaštitu kože, a i za hidrataciju. I ovo ću sigurno probati kada bude malo hladnije, da mi je još uvek jaka. I još jedna stvar koju sam počela da koristim i koja je nešto što je super varijanta i zamena ukoliko želite blažu varijantu i blaži proizvod za skidanje šminke, a da bude povoljniji. U pitanju je dakle isti brend. Ovo je losion za čišćenje za osetljivu kožu. Ne može da skine baš maskaru u cugu, ali ja ga ne bih ni koristila za to, nego na primjer za oči bih koristila micelarnu ili nešto drugo ako imate ovog tipa. A ovo mi je odlično za lice, nežno, a super skida šminku. Negde stvarno može da parira nekim skupljim losionima. Ukoliko imate suvu kožu, ovo mislim da je obavezan korak u rutini skidanja šminke, da zamenite neke agresivnije, a da ubacite ovako nešto. Sada mi je i ovo odlično. Sva ti proizvodi imaju onako lep, blag miris. Podsjeća me na neke proizvode koji su ranije postojali. Ima baš onako neki lepi kozmetički miris. Posljednja stvar koja definitivno nije bila pametna kupovina u smislu da sam trebala da budem strpljivija. Govorim o Cosrx brendu. Ovo je emulzija sa 96% puževe sluzi i ovo sam bila onako ni mrtva ni živa da kupim odmah. Nisam počela da ga koristim intenzivno, reći ću vam kasnije zašto. A zašto smatram da ovo nije bila najpametnija kupovina? Zato što često ovaj brend, a konkretno ovaj proizvod možete naći za troduplo manju cenu na nekim sajtovima, konkretno eBay, čak i Amazon, i tamo su ovi proizvodi oko $13 otprilike. Kod nas je ovaj proizvod oko 3 i nešto. To stvarno nikako ne spada u pametnu kupovinu koju propagiram. Međutim, kao što rekoh, meni u tom trenutku bilo bitno da kupim ovaj proizvod, nisam mogla da čekam i eto. U svakom slučaju ovo je prilično lepljivo i to se očekuje od proizvoda koji sadrži puževu sluz. Koristila sam ga 2 puta, međutim još uvek moram da ga provalim kako je najbolje da ga koristim, odnosno koja je najbolja varijanta za moje lice. Zato što ovo nije proizvod sam po sebi dovoljan, ovo je više nešto što treba da se ukombinuje sa ostatkom nege. Ja sam ga koristila par puta pre seruma i super mi je, nije mi bilo teško, ovo se stvarno instant upije. Ono što oni obećavaju sa ovim proizvodom je mnogo toga, ali eto ne želim previše da se udubljujem u to. O ovome ću vam sigurno pričati kada ga duže istestiram i kada stvarno imam neke utiske. Inače, ja sam očekivala staklenu bočicu, međutim ovo je plastika, ali sada kada sam donosila sve ove proizvode da snimim video, ovo mi je ispalo u kupatilu i ništa mu se nije desilo, nije se polomilo, pa eto, radi se o onako jačoj i čvršćoj plastici i svakako kvalitetnoj. Eto, radujem se isprobavanju. Ukoliko ste koristili nešto od ovoga, pišite utiske kako su se vama pokazali ovi proizvodi. Nadam se da je video bio koristan. Toliko od mene za ovaj. Budite mi dobro do sljedećeg. Ćao!